Kad god imamo priliku, mi uvek otvaramo medijski prostor za mlade poljoprivredne proizvođače. Zašto? Zato što su oni budućnost srpske poljoprivrede. Zato što tu najviše ljubavi, snage, volje, svega. Ovo je Miloš Spajić iz Bečeja, kojeg smo slikali u trenucima kada sa svojim kombajnom spusta zavesu na ovogodišnju žetvu. Lepa slika, nema šta, za familiju Spajić, ali i za sve ostale koji rade ovaj posao ni malo lak. Posao, ali posao koji pleni i osvaja. Dovoljno u uvodu za razgovor sa ovim mladim čovekom koji je stao pred našu kameru i odgovarao na bezbroj pitanja vezanih za žetvu uljane repice i strnih žita. Rano je krenula za prošlu godinu, na primjer, koja je sada bila krenula žetva prošle godine, a ove godine je sada gotova. Kakva je godina i dobro je. Pa, mi smo imali ječam, repicu i pšenicu. Ječam je bio 3905 kg po jutru prosek, negde bolji, negde lošiji. Na Mileševu je bio mnogo bolji nego ovde u gradu. Repica oko 1700 kg po jutru. I sad za pšenicu još nismo završili, pa ne znam, ali tu je neka sredina. Bilo je lošijih, bilo i bolji. Ima li zadovoljstva ove godine sa tim? Mislim sa prinosom, ali kasnije ćemo o tim financijama. Pa, prinos je neki srednji. Srednji. Prošle godine je bio sigurno za trećinu bolji, ali kakva je godina i dobra. Da nije bilo toliko vrućine i toplo, bila bi dobra. Padavine su dobro došle, ali ova vrućina je spržila sve. I sunce, naravno. Koje su karakteristike? Kakva je kvalitet pšenice? Kakve su sve parametre? Pa, nisu nešto zlatni, srednji su. Od prilike prošle godine mnogo bolje bilo, sad je bilo dosta kiše, ali opet kažem, sunce i vrućina su i sprave, i kile, i kvalitet, i sve. Ovo su poslednje otkosi koje radi? Jesu, da. Šta kažu i tvoji stariji? Pre Vidovdana žetva gotova? Nažalost, da. Jel pamte oni šta kažu, jesu radili nekad ranije žetva? Nisu. I ja od kad radim, mislim da ovo najranije šta smo radili. Kakva je godina i dobro je. Još da bude dobra cena i bit će ekstra. Pa, ne obećava se nešto da će biti zlatno, a nadamo se da će biti bolje nego prošle godine. Cenovno još ne znam, ništa nismo prodali, samo smo skinuli, a trebalo bi da bude isto bolje od prošle godine. Pošto je kod nas prosek razlika u toni. Po jutru. Po računici Zadružnog saveza Vojvodine, ulaganja po jednom hektaru pšenice bila su blizu 160.000 dinara. A kakva su ulaganja na imanju Spajića? Skupa. Đubriva nisu skupa kao za prošlu godinu bila, ali opet konka bila cena za pšenicu i za sve, mislim da je i za to bilo skupo. Prskanja i ovo ostalo šta se radi da se dovede do reda. Mislim da je solidno. Pa mora biti preko 22, 3, 4 dinara. Da bi nama nešto malo ostalo. Prodati ili predati žita? Pa, mi sve trenutno predajemo i čekamo. Bolje tako ili? Ove godine tako ispada. Da, mnogi, sad smo... mnogi kažu da će da prodaju jer nemaju lovu, nemaju ono, ti pa, prvi novci. Žito su prvi novci, ali dobro, tu su i repica i jačan, pa ćemo vidjeti kako će ispasti. Naravno da smo iskoristili priliku da našem sagovorniku uputimo i pitanje vezano za stanje prolećnih useva i sve ostalo što ide uz to. Ali što posebno moramo podvući, to je da su Spajići na vreme krenuli sa poslom navodnjavanja postrnih useva, pa tako danas sa uspehom zalivaju svoje njive pod sojom. Pa, kukuruz, suncokret rastu, lijepo su nikli, malo smo imali problema sa vranama i pticama, jele su kukuruz i suncokret, ali presejavali smo i zadovoljni smo, bit će to dobro. Naravno, ako ne ostane ovakav, pa kao od vremena, bit će, ali kako najavljuju, teško, ali nadamo se najbolje. Jel navodnjavate šta? Da, navodnjavamo soju. Imamo kod kanala par parcela i na salašu bunari, onda tu zalivamo. Tajnjak ne koristimo već godinama, nego bacamo paletirano stajsko đubrivo svake 2-3 godine. I to je to. Soju nismo sejali jedno 3-4 godine zbog ovih suša, ni sada sejemo u prvoj setvi i pustrno gde imamo vodu. Sad, prošle godine smo baš imali pustrnu soju, imali smo 1200-300 kila po jutru sa zalivanjem u drugoj setvi, a sad ove godine ćemo vidjeti kako će biti. Lijepo raste i
bit će dobro. Jesi isplati zalivanje? Mislim da da, pogotovo ako je na struju moguće zalivati. Naprimjer, mi imamo bunar na struju i tifon smo naštelovani da ide na elektromotor i sve, to će sigurno isplatiti, jer sad vamo kod kanala, pumpa, traktor, nafta, vidjet ćemo. Bar će bolje izgledati i bit će više rode. Jel čuvate vlagu u zemljištu? Čuvamo. Kako to čuvamo. Ide sad kad skinete pšenicu? Pa ili gruberišemo ili tanjiramo. Zavisi gde i šta, ali uglavnom i detanjiranje pa gruberišemo. Jel pomaže? Pomaže. Pomaže. Čak šta više gruber, možda i više, ali vidjet ćemo, svaka godina je drugačija, sve zavisi. Nogi pali? Mi na pali. Sve ostaje na njivi. U samoj završnici razgovora pitali smo Miloša Spajića koja je to poruka koja ide ka mladim ljudima vezanim za selo i poljoprivredu. Pa poručio bi im da ostanu u svojim gazdinstvima koji imaju i neka prate put svojih roditelja, deda, baba, pošto od ovog mora biti nešto i uvek će biti nešto. I naš posao ne bi trebalo nikada da umri. Šta te navelo da ostaneš, da radiš poljoprivredu? Pa od malena sam na njivi i idem tatinim stopama, dedinim i unapređujemo gazdinstvo. Na koga si vredan? Na prandedu? Na sve zajedno. Da zaključim, baš smo se lepo ispričali sa mladim momkom koji je maksimalno posvećen poljoprivredi. Poljoprivredi u kojoj traži svetlu budućnost za sebe i svoju porodicu. Svaka čas, Miloše Spajiću, živ nam i zdrav bio. Živeli!